prosto uživam kad dođem u Lukarčiću. Biračka mesta, broj 6. Ćao. Dobar dan. Srećan rad. Ama šta je ovo gde odem svuda dame rad? Uvek sam glasao za vas. Mislim da ste bolje od muškaraca. U svemu ste bolje. A i veći đavoli. Je li okej, gospođa? Sve okej. Je li vas neko uznamiravao? Nije niko. Koliko ova kafa, jeste se dogovorili? Kafa dolazi iz kutak. Hm? Kafa o, iz kafića kutak. Jeste vi predsjednicu? Tako je. Ajde da vas pitam. Koliko je upisanih birača ovde? 768. Do sada je izašlo? 202. Mogu da sednem? Izvolite. Super je izašlo. Koliko? 202. To je prosek neki ili izvan prosek. Atmosfera super, evo, pogledajte, mirno, lepo. Je li bilo nekih problema? Ne. Je li dolazio neko da vas kontroliše? Jeste. Iz Amerike bar. Iz Amerike? Sleteli u Srbiju da... Ko su to ljudi? A šta su tražili? Ništa, samo su usvatili. Koliko vremena? Oni imaju jednu petnu. Jeste im kuvali kafu? Ne, nisu hteli. Nisu hteli. Znači, Amerikanci bili ovde. Sve drugo u redu. A, je li bilo bolesnih? A, ljudi koji su bolesni, jeste išli? Dva, završili ste. Svako dobro.